Pa ovako, ja neću da idem nekom linijom manjeg otpora kao što i do sad nisam išao, pa da glasam za neko ko bi volio da ide kući i ostale stvari. Mislim da je produkcija ta koja zna da li je nekom potrebno ovdje nega, briga i ostale stvari. I ovaj, neću slati takve ličnosti kući. Ima dosta ljudi koji se nisu snašli i koji ovaj, se tebi lično ne dopadaju. Bi možda trebali da odu u kući, ali opet nije na meni. To će narod da proceni da li se oni za ovaj projekat ili nisu, ali ja bi neko ko je relativno skoro ušao, ko mi nije pokazao neke ovaj, kako se zove, ovaj, kvalitete da bi mogao da izdominira ovdje, da se uklopi ovaj, ekipi, a to je ova nova takmičarka, čak i ni ime nisam uklopio. Jelena. Kako beš? Jelena. Tako je. Bravo. Tako da ću da glasam za nju. Ovaj, mislim da eto, i koliko sam uspio da ispratim ta njena neka priča, eto, ta kačenje sada, ako možemo to tako da nazovemo, na Janjiše i ostalo. I kad je prozove neko da nešto prokomentariše, trebalo bi da tu izdominira i da pokaže sebe ovaj nekom pravom svetlu, da se priključi ostalim elitarima. Za mene je onako mrka kapa, tako da ću nju da pošaljem kući. Hvala. Hvala. Terzić. Evo ovako, dobar dan, odabrani, dobar dan, publiko. Što se mene tiče, razmišljam, dvije, tri osobe imaju tu koje se po meni nisu uopšte snašle. Složio bi se sa Lakićem što se tiče ove nove, kako se zove, Jelena. Za Jelene, da, što je došla. Mislim da se nije snašla, ušlo je, mislim, prošle sezone ja kad sam bio, dosta ljudi koji ušlo 7 dana nešto i pokazalo. Ona po meni nešto tu glumata, mislim da sve radi nešto fake, nemam pojma, ali mislim ne bi sad nju, možda da damo šansu još 7 dana, ajde, ne bi to koliko god ostane. Mislim da Jasmina Ana treba da napusti ovu kuću zato što žena stvarno nije joj dobro. Vidi se i da je ovo stvarno mučenje za nju. Ima te godine žena, stalno je glava, glavobolje, bolesna je, tako da mislim da bi ona trebala da napusti ovu kuću. Eto, ja nju nominujem. Ja sam za ovu Helenu definitivno. Fox je ispala dvolična osoba u startu, čim je rekla svakome na početku da se sviđa Mensur, onda je siza odmah toga nakon pola sata mazla sa Janjušem. Ne da se nije snašla, nisam sada snašao ovdje još 15 dana, koliko već, a kamali, onaj, da se snaći neko novi. Definitivno ona jel je dvolična u startu ispala, ispričao sam se surovo normalno, izmislio ma neku priču, gleda ljude površno, kao da je neka dama, a nema dva dana radnog staža, ne znam šta. Tako da Helena je za mene definitivno za nominaciju. Ja ću kratko, neću komentarisati prethodno što ste vi pričali. Definitivno za mene Jasmina Ana, ali ok, Boro, to što si ti rekao. Na primjer, imamo i analitičara kojem je zaista teško i stvarno se nije snašao, ali za razliku od nje učestvuje u emisijama. Da, hoće i kad ga digne. Možda nema volju zato što trenutno, eto, takva je situacija ove protekle dvije nedelje, nema volju, ali za razliku od nje makar učestvuje u svim stvarima. Da. Ona baš odbija to i malo pre sam popričala sa njom. Ti nju kad pitaš da li ti se ide kući, ona bi rekla pa ne ide mi se, znaš, pa ovako, pa onako, ima migrene, loše mi je, a onda sa strane dođem, kaže ti šapre, makar meni, pošto ja pričam, sa njom razgovaram. Plače mi i to, ali nije sada se ja nešto sažaljavam, pa kao, želim joj dobro, neka ide kući. Ne, nego smatram da treba pružiti šansu drugim ljudima koji mogu da pokažu, tako koji hoće da učestvuju u realitiju, koji mogu da doprinesu. Sigurno čeka mnogo ljudi da uđe ovaj realiti. Eto, jednostavno, skroz mi je žena ugašena po svakom segmentu i to je to. Eto, što malo popričam s njom, pokušavam da je odobrovoljim, ali ne ide mi od ruke, pravo da ti kažem, a i više neću ni nikog da idem da nešto sad specijalno da tu nutkam ili ne znam šta. Eto, jutro smo malo popričale i vidim da je ono, leži u krevetu, neće da ustane, neće ništa. Tako da, definitivno za mene Jasmina Ana i da pruži se nekom drugom šansa. Eto. Evo, ako dobar dan odabrani, ovo meni druga nedelja, nadam se da će budem i treća. Pa sad kako, meni je dosta ukućena, ne zaslužuje da bude ovdje. Kako? To je kao što je Jasmina Ana,
ova mala Helena što je rekla da bi se s mentorom na keca, što bi jako to katastrofa, užas, lagi. Ali mene jedna jako žena, ne znam što da mogu da mi uzemo gospođa, pošto vrijeđa sve devojke da su stakuše, to moja baka u životu ne bi rekla nikome, pozdrav za moju babazoricu i babu Miru i za moje roditelje. Ali ovaj, to je definitivno Vesna, zato što se meša u sve, non stop mi gunđa za stolom, meni ne mogu da slušam, kad ja sednem, ona meni krene zvota. Meni to tako smeta, tako da... U bradu najviše. Da, u bradu, a kad ustane ne može ništa kaže, učuti se kao, neću kažem šta. Tako da to je definitivno Vesna i ne mogu stvarno da je gledam očima. Hvala. Dobar dan, odabrani. Dobar dan. Hoću da vas pohvalim prvo vas, devetoro sve. Mislim da, ste, da je svaki odabrani ove nedelje imao neku svoju ulogu i da je bio... A neću sve. Samo vas devetoro. I da je imao neku svoju ulogu zapaženu. Sve koje ste naveli do sad, realno, bi trebalo da budu nominovani. Da. I Helena, sam njen ulazak je kačenje na dva reality igrača koji su jaka. Tu je Jasmina Ana koja realno ne može više žena da ovde boravi. Teško je analitičar, opet s druge strane, ni on ne može, ali čovek uz nas i on sam nekako se pokreće, dobije neki aplauz čim ustane, znači ostavlja neki utisak, ali gospođa koju sam naveo, znači Jasmina Ana, ona mislim da je najrealnija da bude izbor sad za ovu nedelju. Hvala. Pozdrav na sve, vratio mi se glas. Neka se vrati, neka. Neka se vrati. Ja ću da nominujem Helenu, zato što...